ste iz izdavačke kuće Maki Buk, jel tako, iz Beograda? Da. Da li ste sada prvi put u Pirotu ili se viđemo mi skoro svake godine? Ne, ja sam svake godine tu zadnjih možda 7-8 godina. Svi volimo da dođemo ovde. Sajam je uvek izuzetan svake godine, organizacija je odlična i samo mogu da pohvalim i ljude koji ovde žive i interesovanje kupaca i to koliko znaju o knjigama. E, to je ono što sam htjela da vas pitam. A, vi kao prodavac knjiga, pre svega, da, na ovom sajmu, recite mi kako je interesovanje Piroćanaca, ajmo, ovo je prvi dan pa nećemo za sadašnji sajam, ali oni pređašnji. Kako je interesovanje i šta im vi preporučujete? Evo, šta biste recimo sadašnjim kupcima poručili da pogledaju, zašto da se zainteresuju? Pa, baš imamo veliki izbor na štandu i dečijih knjiga i naučne fantastike i psihologije i trilera i istorijskih romana. A ništa ne mogu da vam kažem konkretno jer sve zavisi od interesovanja. Tako da svako izabere nešto što mu je zanimljivo. Uglavnom su cene vrlo povoljne, cene su sajamske, dosta niže nego što su u knjižarama. Ja sam čula da ovde nema ili ima možda jedna knjižara. Jedna knjižara. I kažem vam, to kako kupci i ljudi ovde poznaju knjige, ja sam stvarno iznenađena. Dakle, možete da nas pohvalite kao čitaoce? Naravno, naravno. Odlično. Hvala vam lepo i dođite nam ponovo. Naravno, naravno. Vlada Mijajlović, Only Smile. Only Smile? Niš. Izdavačka kuća iz Niša, je li tako? Tako je. Recite nam, koliko puta ste već bili u Pirotu na salonu knjige i grafike? Nekoliko puta, ne znam tačno, zaista. Dobro, ali se već znamo, da možemo tako znamo da kažem. Ove, recite mi, kakva je ponuda ove godine, što se vaše izdavačke kuće tiče? Šta biste mogli da ponudite? Imamo veliki, veliki izbor stripova. Veseli četvrtak, Ludens i drugih izdavača, antikvarnih stripoteka, Warcraftova, veliki broj mangi. Kao i nekih knjiga koje nema kod drugih ovde. Dobro, potrudili ste se da se razlikujete od ostalih, naravno. Uvijek se trudimo. Recite mi, kakvi su Piroćanci čitaoci, ako krenemo od vaših prethodnih iskustava? Pa evo, danas se tek otvorio, a već krenula navala, to se govori. Znači, ima interesovanje u svakom slučaju. Tek je prvi dan. Hvala lepo.